Predsednik Srbije Aleksandar Vučić obišao je gerontološki centar na Bežanijskoj kosi u Beogradu, istakavši tom prilikom da će uskoro biti ukinut zakon o privremenom smanjenju penzija. Zbog toga što ste uradili, zbog toga što imamo najviše stranih direktnih investicija u regionu, zbog toga što nam je nezaposlenost i dalje moramo mnogo da radimo po tom pitanju, ali po prvi put u poslednjih 25 godina je ispod 12%. I još mnogo toga je pred nama. Dinar je čvrst, kao što znate, inflacija je veoma niska. Ali došao sam da vam kažem nešto drugo. Mi smo najavili ukidanje zakona o smanjenju penzija i ukinućemo ga veoma brzo, u roku od narednih mesec i po dana najkasnije. A zatim ćemo da sačekate još jedan detaljima i onima koji imaju niže penzije, opet povećati penzije da bi mogli da i oni osete dobrobit svega u čemu smo uspeli, što će reći, dakle, oni koji su imali visoke penzije 70.000, danas, sutra će imati 78, govorimo o onima 2014, oni koji su imali 90.000 penziju, imaće 99.000 penziju, ali i oni koji su imali 30.000, neće imati samo 31, 32, već ćemo gledati da novim povećanjem od oko 5% sa svim onim prethodnim povećanjima to dođe do 34-35 hiljada. Predsednik Srbije je ocenio i da će plate za zaposlene u javnom sektoru biti povećane od decembra, a penzionerima se zahvalio što su imali strpljenja za preduzete reformske mere, podsjetivši da je javni dug bio 78% BDP-a, dok će pre kraja 2018. godine on biti ispod 50%. Tokom posete ovom centru na Bežanijskoj kosi, predsednik Srbije je, odgovarajući na pitanja novinara da prokomentariše izjave čelnika Srpske pravoslavne crkve u vezi sa dešavanjima na Kosovu i Metohiji, kazao da ima puno poverenje u patrijarha srpskog Irineja. Ja imam puno poverenje u patrijarha srpskog gospodina Irineja, u mnoge vladike, neke vladike misle drugačije, neki crkveni oci drugačije, veoma poštujem našu crkvu. I neću da ulazim u to. Svako od nas ima pred sobom mogućnost da narodu kaže ovo je ono što nam srce govori, ovo je ono što nam razum govori. A moramo da gledamo u budućnosti, da razmišljamo.